Skini, da ti možeš skiniš. Stavi, stavi ovdje ovo, gotovo, svi skinili. Svi skinili. Rekao ti stavio si skine maske. Da. Skinut ću ona posle. E, možemo sutra grupnu sliku? Može. Minka, Vaso. Ajde, prvo, kreni se, Vaso. Slikao. Pa vas dvoje, Vaske. Biđi, biđi mini. Da vidim osmeh, Vaso. Osmeh. Da vidim. Uj, šta radio? Ovo je počelo. Počelo je. Polako, polako, idu prvo ovi momci. Ali onda kasnije ko? Pa posle njih idemo svi zajedno. Skini masku. Tata, možeš li ovo? Možeš li ovo da vidim? Sad ćemo skinemo to. Vidimo koliko je duboko tamo, gledaj. Pa ne znam što ti kažem, ove žene puno toga ne znaju. Pa nije strašno, brate, nije mi. Pa sad se potopisko zove plitko, plitko je, plitko je. Da je bilo bezbedno. Moćemo sami, dobro, dobro. Anči, bit će dobro. E, a ne, još dečaki čekamo ovdje proći. Skide masku. E, idemo lagano. Ajde, požuri. Čekamo te, ne možemo bez tebe. Ajde, ću prijav. Vidi kako je čovječe, kako ljudi ima, ej. Pa vidi kako ljudi ima. Hvala Bogu. Tata, ćeš me ti... E, zovete neko. Ne, ne, sad se. A tata, ali ja mogu sam do tamo? Pa možeš i sam, idemo zajedno. Ne, idemo zajedno. Evo, spremamo se. Anči, ajde. Skide se. Ajde, bro. Ti će nastaviš sad, drži ovo. Drži ovo. Jel ćete sad u vodu? I ja sam njihov drug, Marko. Evo i grupni zagrejaj. Hriste Bože, slava te. Čekaj, pusti, pusti venke, nemoj ići po ti. Tebe gospodi, priče stoje, priča od poklonjenije.
Ajde, ti mi se obuči. Može, možete da, da, da. Znači, držimo se za ruke. Šta smo rekli? Dakle. Što? Dođe ovdje. Ajde još ovi momci, ajmo. Čekaj. Znači, ko gde? Ja, Vasketa, tebe. Ti hoćeš da držiš Mino, ja ću za Miroslava. Ali mislim da za tebe da se držim. Za mene. Mino za tebe. Plitko. Idemo svi za. Ali ovo je plitko. Dobro je, hvala. Ajde, i ovde. Mama. Ajde, koji je? Ovo je momci. A, dobra, Mina. Čekaj, ovo mi ješ kuću. Ajde, neka nas. Čekamo ga. Ima. Ljubi. Ajde, cijelo porodite. Može i ništo. Našto sa srećom. Ima neku još. Broj nema ga. Ajde, stani, stani. Oće, smije vrant? Broj je prostor. Ajde, ajde. Ide ga! Laso, aj ti ja jedu, Laso. Kako isključuješ ovde snimanje?